Slika kaže više od reči. Kanal Čikas u naselju Blok B za sada je u dobrom stanju. Voda protiče, smeća nema, a vodotok ne preti da ugrozi građane i imovinu. Opadanje ovog kanala, inače, bilo je skoro, nije se ovaj kamen vidio, ovo zidano. Znači, bilo je, vidi se tačno dokle je dokle je bila voda, vidi se ovo, vidite kako je mulj došao. Po Čikas je juče bio, to tako da nisli. Kažu da je zato što je sužen dole, kod Pinka. To je sužen, on opet ima meter i po, nije to... Kritična mesta su prethodnih dana sanirana, uočena i pod kontrolom. Pumpe su na terenu, regulisana su mesta gde je bilo potrebe da se deluje, odnosno gde su se kanali izlili. Čikas stari i novi su pod stalnim nadzorom. Nivo vode u kanalskoj mreži, mislim na grad, je pod kontrolom, drži se u tom nekom nivou. Da je ta kanalska mreža na nivou samog grada sada u funkcionalnom stanju, to smo uspeli tako što smo sprečili priliv nove vode sa tog gornjeg područja od strane Fruške gore, odakle je dolazila ta velika količina vode. Jednostavno to se sad drži u nekoj kontroli i sada ti naši kanali obavljaju funkciju koju su trebali da obavljaju. Podsećamo, mehanizacija od strane javnih preduzeća grada je proteklih dana vršila na terenu uređenje delova kanalske mreže gde su se stvarala zagušenja. Ne očekuje se da će se na tim mestima javljati dalji problemi. Vanredna situacija u Sremskoj Mitrovici na snazi biće sve dok to bude potrebno, odnosno dok vremenski uslovi to budu zahtevali, kažu nadležni. Iz Sremske Mitrovice, Aleksandra Plavšić.